Ima mnogo toga. I znači to nije davalo da ide voda normalno, da? Tako? Da. Pa joj majko bre sve toga. Eto, voda nam je dobra, voda. Izvorska. Da, izvorska, da. Ovo ako kaplje, pomalo me se kaplje, šta me briga, meni ne smeta, nego ženi to smeta. Meni ako kaplje, ako ne ide ono jako, ako malo curka, to mi nije. Nego ženi to ne briga. Na kraju kraja nek zavija opet pa ćemo kupiti novu, šta da radi. A šta je?